Anđela, zašto je tebi značajno volontiranje kao studentu? Ja smatram da je volontiranje zapravo stvar srca i da je volontiranje deo svih dešavanja, jer tu gde su volonteri, tu je neki događaj. Volontiranje zapravo predstavlja onako jednu grupu ljudi koja je harizmatična, vesela, želi da pomogne ljudima, koja je konstantno aktivna, koja zna dešavanja u gradu, šire. Tako da jedna onako veoma vesela grupa ljudi koja može onako da vas raspoloži, da vam pomogne, da uvek je tu za vas. Jedna zajednica koja je zapravo jako bitna kao nama kao pojedincu, da se zapravo priključi neko u tu zajednicu. Volontiranje, možda može da se kaže da je mesto gde ćete upoznati nove ljude, nova iskustva, gde ćete upoznati sami sebe. Jer svojim aktivnostima i svojim delovanjem na društvo i na tu zajednicu, na taj deo volontiranja koji obavljate u tom momentu, to će zapravo najviše da pomogne vama, pa tek onda drugima.